Madlena isto svašta radi. I mode i tako da svako ima neke svoje sa strane obaveze koje zajedno u okviru fakulteta pokuša isto da realizuje i da eto svašta. Neko se sa fakultetom Čak i kad pričamo o dokolici, mi pričamo o hobiju. Da. Ne postoje tome, nema, to smo razrešili. Nema se vremena. A ima li se vremena za internet, za Facebook i ostale? Ostale aktivnosti koje su u savremenom dobu potpuno onda? Da, s obzirom da je Facebook najglobalniji, najmasovniji social network trenutno na svetu, apsolutno postoji neko vreme koje se provodi ili pri računaru u tom smislu, ali u svakom slučaju čak se i tada, evo ja lično trudim da to bude ipak neka promocija da li radova ili bilo čega. Čak ja mislim da je to i odličan način da se promoviše i radovi sa univerziteta, odnosno svih studenata, jer je, kao što rekao, to na globalnom nivou nešto gde će svako mlađi da pristupi prvo baš tako nekom social networku. Predlažem sada da budemo pričali i da pogledamo šta je naša kamera zabeležila u Nišu, čini mi se kada ste bili na jednoj od prezentacija ovoga univerziteta. Radi se o ženskom odbojkaškom timu Srbije. Jeste, to juniorsko. Mi smo želeli da objasnimo javnosti da ne treba da postoji ona predrasuda u vezi sportista, da sportisti baš i ne razmišljaju i da njih samo interesuje sport. To nije tačno. Sportisti su isto veoma zainteresovani da se obrazuju ili jednog dana kad prekinu da se bave profesionalnim sportom, nešto drugo treba da im stoji i da im obezbedi budućnost. Na našem univerzitetu studira odbojkašica Jovana Brkočević, ona je na dizajnu štampanih medija, i Ivana Nešović, inače bivši kapiten odbojkaškog tima Crvene zvezde, od sad će igrati u Italiji, na operacionom menadžmentu. Zatim imamo i sportiste iz oblasti judoa, fudbala. Njima taj sistem studija preko interneta omogućava da kvalitetno se bave svojom profesijom i da ipak stiču visoko obrazovanje. I pre nego što čujemo šta su u ovoj večeri neke od njih izjavile za televiziju, imamo nekoga na vezi. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je se nama? Jedna vaša gledateljka. Izvolite. Ja bih vas molila da mi ponovite prvo naziv fakulteta, ako sam dobro čula. Metropolite. Jeste. Ne liči mi to na operu. Može da bude i fakultet, zašto da ne? Zašto da ne? Da, zašto da ne. Budite ljubazni, recite da li je to naš fakultet ili je neki strani pod jedan i pod dva. Gde se taj fakultet u Beogradu nalazi? Kako stići do njega? Dajte neku informaciju, telefon, adresu ili slično. Daćemo. Ostanite sa nama do kraja, pažljivo nas slušajte. Mnogo hvala, prelepa voditeljko. Hvala vam lepo. Prelepa i dobra voditeljka, ne samo prelepa. Sve najbolje, pozdravljam te mlade ljude i vas mnogo, mnogo. Prijatno. Hvala vam lepo, prijatno. Mi smo mislili da ove informacije ostavimo za još koji minut. Ali evo, Arijana može da odgovori. Bez ikakvih problema. Univerzitet Metropolitan ćete naći na najlepše mesto u Beogradu. Nalazimo se pored sportskog centra 25. maj na Dunavu. Imamo najlepši pogled na svetu. To je ulica Tadeuša Košćuška 63, a telefon je 2030885. I ako sutra budete pozvali, ja vam se sigurno javljam na telefon. Hoćemo da još jednom da ponovimo. 011-2030-885. Tražite Arijanu, tu sam na raspolaganju za sve informacije. Univerzitet je, znači, naš domaći, barem ovaj koji se nalazi u Beogradu. Inače, u svetu postoji grupacija Metropolitan univerziteta. To su isto specifični univerziteti koji imaju i e-learning studije i vrlo praktične i primenljive programe. I zaista je stvar prestiža pripadati toj grupaciji. Eto, mogu se pohvaliti da smo mi član te grupacije i da smo sa ponosom poneli ime Metropolitan. Međutim, mi to ipak radimo na naš način i u skladu sa temperamentom našeg naroda, a opet je savremeno i posebno i verujem da će biti vrlo prihvatljivo u skoroj budućnosti. Evo sad ćemo da vidimo kako su reagovale naše odbojkašice, posle jedne uspješne prezentacije, pa da čujemo šta su rekli. Da li si razmišljala možda o ovakvom online studiranju?
Pa, s obzirom da sad nakon ove prezentacije vidimo da je jako praktično, sad već počinjem da razmišljam o tome, a s obzirom da ima još vremena, mislim da će se ipak za to i odlučiti. Pa, za sada nisam o tome razmišljala, ali kao što je moja drugarica rekla, sad sam počela da razmišljam, ipak još je rano malo, pošto sam ja tek druga srednje škole, ali ako uspem da upišem to, stvarno. Misliš li da je možda ovo prednost u odnosu na osnovne studije ili ipak ima tu neke razlike, ipak ono studiranje, predavanja, društvo, ono, ovo je kod kuće malo intimnije? Pa za nas sportiste i oni koji nemaju vremena, ovo je prednost preko studiranja preko interneta. E, dobro, to su one rekle. Pretpostavljam da će i većina naših večerašnjih gledalaca slično reći posle ove emisije, ali hajde još jednom pred sam kraj da se podsjetimo. Fakultet informacionih tehnologija, Fakultet za menadžment, Fakultet digitalnih umetnosti i Fakultet za sport i turizam može biti upravo vaš izbor ukoliko odluka padne na Metropolitan. Ja mislim da smo ove večeri bar delić priče ispričali, da smo preneli i one bitne informacije, ali i one druge koje smo čuli od naših dragih studenata večerašnjih gostiju i pokazali da može da se studira u potpunom uživanju, da studiranje nije obaveza nego zadovoljstvo. Moram reći, nije lako studirati. Uvijek ima, to je obimna materija, nijedan fakultet nije lak. Međutim, ukoliko imate ovakve uslove za rad, ukoliko imate ljude oko vas koji vas motivišu i bodre tokom vaših studija, apsolutno nije teško i svaka ocena je neverovatna satisfakcija, a diploma u rukama, e, to je zaista posebna priča. To treba doživjeti, to treba pružiti sebi. I pre nego što se pozdravimo ove večeri, moramo reći našim gledalcima ono što smo ostali dužni, a to je koliko staje stipendija na različite profile? Školarine se kreću od 1750 evra do 3500 evra za studijske programe dizajna interaktivnih medija i dizajna štampanih medija. Ali to je na tradicionalnoj nastavi. Na internet studijama su te cene slične od 1750 evra do 2500 evra. Ali ono što mi uvek radimo kad bodrimo studente, odnosno bivše srednjoškolce, bodrimo ih da se bore za stipendije. Jer bez obzira što smo mali univerzitet i što smo privatni univerzitet, mi na kraju podelimo veliki broj tih školarina, odnosno stipendija, i omogućimo onim najtalentovanijim da besplatno studiraju. A uvek smo tu da izađemo u susret i ostalima. Ja se nadam da smo dovoljno zaintrigirali naše gledalce ove večeri i da će Arijana sutra primiti dovoljan broj telefonskih poziva. Ja verujem da će to tako biti. Naravno, ako vam nije bilo dovoljno sve ovo što smo vam i rekli, onda posjetite naš sajt www.metropolitan.edu.rs. Imate naš info mail info@metropolitan.edu.rs. Javite se, šaljite mailove, bilo kakva pitanja, sve što vas interesuje, dobit ćete odgovore. Naravno, moramo pomenuti da i Radio Televizija AS u saradnji sa Metropolitan Univerzitetom može vam pružiti informacije u zgradi televizije, bar za područje teritorije grada. Pa izvolite, nemojte biti lenji, 015341077 jeste broj Televizije AS, a naša adresa Kralja Milana broj 9, pa ako vam je Beograd ili tastatura daleko, svratite i do nas. Ja se vama zahvaljujem što ste bili gosti u ovom otvorenom studiju, malo drugačijem od nekih ranijih ili nekih kasnijih, pa se sa novim podacima, novim osmesima i zadovoljstvima i sa diplomama vidimo u nekom narednom periodu. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ovo je bio otvoreni studio televizije. Ja mi se i sutra vidimo u istom terminu, 21 sat, kada nam u goste dolaze čelnici Demohrišćanske stranke Srbije, Živojin Stjepić, Branislav Lečić i Mihajlo Marković. Do sutra u 21 čas. Želim vam svako dobro i laku noć. Završila sam fakultet, ali ne mogu da nađem posao. Želim da studiram, ali u mom gradu ne postoji univerzitet, a za život u drugom gradu nemam novca. Ove priče i slične njima ste često čuli. Ali ja znam da postoji rešenje.
Ja sam majka, porodična žena. Gradim karijeru, ali u isto vreme se obrazujem u oblasti marketinga i informacionih tehnologija na Univerzitetu Metropolitan u Beogradu. Studiram na daljinu, pa predavanja mogu da slušam od svoje kuće, sa radnog mesta ili bilo kog drugog mesta na svetu, u bilo koje doba dana ili noći. Dovoljno je da imam internet i ja sam na svom fakultetu. Thank you.